Dobar dan ljudi, moj auto vas nije video. Evo nas u ovoj epizodi. Ne, zaglavio sam se. Nisam dobro. Evo nas u novoj epizodi on my channel. Ljudi, danas igramo igricu koju sam već snimao na kanalu pred 8 mjeseci. Kako se zove? Mogu piti kako se zove, imate onaj tamo video, valjda sam tamo napisao. Iskreno zaboravio sam kako se zove. Dešava mi se to. U prošlom videu, ne u prošlom videu ove igrice smo koristili onaj kao Lamborghini, šta je već, a sad ćemo možda da koristimo čak i ovaj, a možda i nećemo. Nećemo, ovaj mnogo spor. Ignorisat ćemo. Ićemo back to menu. Tamo da vam pokažem malo i meni. Mnogo je prost. Da, Extreme Car Driving Simulator. Idemo drive. Kako volim da kažem to, drive. Idemo drive. Imate free mod, to je isto kao ovaj traffic mod, samo što je on bez automobila, a traffic mod je sa automobilima i checkpoint mod je bukvalno pratiš checkpointe po celom svetu, tako da to nećemo u epizodi. Uzet ćemo malo traffic mod i nismo promenili auto ne, niste vi konji, ja sam konji. Kad ste vi bili konji? Kako vi možete budete konji? Šta radim ja? Kako vi možete budete konji, a vi ne igrate? Aj, logika, gdje je logika? U mojoj glavi je nema, sigurno! Jer da je ima, ja bi ne bi snimao za YouTube, realno. Da, garaž. Da, imate ovdje garažu. Imamo i ovo vozilo za off-road. Jabibe. I ovo, ne znam zašto je to neki džipac. Ovo je mnogo dobar, to znam. I ovaj, ne. Da, mislim, probao sam ga, ali ono. Dobro. Ajde. Idemo na moj Lamborghini. Ne da, farbao sam ga ovu kao aqua boju. Inače možete da birate boju, bukvalno ima sve moguće boje. Idemo traffic mod i spremni smo za utrke. Šalim se, ovdje nema trka što je mnogo glupo. Koliko sam ispljuvao ekran, ljudi. Idemo da ga farbamo, imam tačno para za... Mrš. Kako sam ga digao, ali kuje. Kako zakuje. Ovdje tako. Nije. Da sam udario retrovizor. Eto. Nemoj. Ajmo sad, samo naprijed. Bravo, Teletubbies. Ajmo uđi. Bravo. Tako. Evo ljudi, vi možete da birate boje. Koji ćemo mi sada stavimo. Hoćemo ovu. Fujče. Stvari se su onako lepe, stavimo belu, stavimo crnu. Stavimo ovu tu, stavimo... možemo purple. Ovo kao za rozu. Ali neku hot pink, što bi rekao Muđa. Da, brate, ljudi, ko ne gleda Muđu, ko ne prati, prešao je 1.000.000 suba, tako da svaka čast. Da li stavimo hot pink? Ne, neću, da, u stvari ja ću. Da li je ovo hot pink? Ima da bude, kad ja kažem, ima da bude. Ajde, da vidimo. Tako je, bre. Sad smo hot pinkić. Jesmo. Brum. Sad malo da skakućemo po brdici. Idemo jedan backflip. Hoćemo malo sutra. Evo, sad još jedan trik shot ako mogu. Može. Evo auto. Da, ljudi, znači što možemo da možemo da bude kao onaj u GTA 5-ci, onaj ramp buggy. Bukvalno je ovaj auto kao ono. Ja sve vreme kličem da idemo unazad, nisam provalio. Bravo, sad smo kako treba. Idemo sad u suprotnu trafiku. Ali zato to odbaci. Eto. Treba da idemo u suprotnu traku i zaletimo se mnogo. Samo udarimo auto koji ne dolazi. Sada. Ode! Taman me okrenu. Ovako, ja sad samo okrenem.
I odavde, ovog sam omašio. Ajde, da li meni je na to? Ajde, spavnuj se Ok, šta je to bilo? What the fuck? Šta se desilo? Ili, mislim da najpametnije da ovaj video ne bude u ovom gradu, nego da idemo na ovaj, da, aerodrom, sorry, samo kad prolazam ovdje par prvo. Jo, ili ne, da, ne, možda da, vidjet ćemo, ajde, idemo bre. Airport, tamo. To će zakucati, ajmo sad. Purple Lamborghini. Lamborghini. Vidim sad trenutno kao off-roadu, to ne znam. Od ovdje nemaš više nijednu ulicu, tako da treba. Moramo da se vratimo sad. Mislim da ovamo ide bume. Drift, Dalera. Kako si spravio? Aha, ne. A ispravio sam, nisam ga lepo napravio. Tamo je aerodrom. Ovaj si daleko. Vode. Idemo. Skrećemo desno. Aha, kako driftić. Idemo sad ovdje kroz ovaj tunel da nabijemo gas. I onako sam teo kroz onaj tunela. Sad će da mi... Da. Tačno to. Mora da učita novi deo mapa. Dobro, to je onako nije. Kakav drift. Ljudi, imam ideju šta ćemo da radimo. Imamo da idemo na ovaj spravac. Gledaj to. Ne, nisu to. Ovamo su. Ajde bre, okreni se. Purple Lamborghini ne radi, purple. Zakucu sam se, Zamisli, zakucu sam se. No, zakucao sam se. Muški. A sam se zabio sad. Ovo smo provozali, jedno dolje. Daj mi tom ogromno, što je ekstra. Da vidim, ovo je lep skok, samo da se zaustavimo prije nego što uđemo. Tako. Ajde sad, idemo. Purple Lamborghini. Tako će da bude nasto. Purple Lamborghini. Ajde sad. Idemo još jedno. Uvatimo na autiće što je gore. Da ljudi što više tih autića kao skupite, zavisi koji skupite, na primjer. Treba 10 nekih tamo crnih, na primjer, da skupite. Dobro, ima gore čekaj, samo da vam pokažem. Nemo sad. Kako se okreću. Evo. Ljudi, ima da slupamo auto što više i posle da ga popravimo, vidite kako se cool popravlja. Kakav flip. A nismo uspjeli da stavimo, šteta. Mora da se okrenemo, eto, to je cool isto dugme, jer od prvi korak samo uvijek onako okreneš se i mora da resetuješ na. Da što se... Koči, braćo. Naprimjer, vidite ovaj auto. Naprimjer, ja njega treba da skupim koliko? 5 komada, ja ih imam 4, već 4 skupio, samo još jednog da skupim i ja mogu da isključim taj auto. I to je cool sistem. Ne, tu smo bili. Imamo. Imamo male rampe, a posle imamo veo. Ajde sad. Kako smo ulazili na dva točasti. Jeste vidjeli to? Driftujemo kao braća Englezi. Kakva braća sunce i poljubu? To nisu braća. Ajde. Da li možda uspenješ? Da, pa to ti kao volo rajding. To ti kao volo rajdinzi. Ljudi, nema šta da dužimo. Opa, idemo odmah na onu big rampu.
idemo tamo do kraja aerodroma, pa da se zaletimo, nabijemo brzinu i onda najvjerojatnije promašimo rampu. Mislim, to se meni dešava. Idemo. Ovo možda sam drift, ali idemo. Idemo na put. Jesu slatke med. Idemo na put. Ljudi, ladno smo svi da pokupimo ovaj auto. A sad, pa kad pademo dole. Kako smo se ladno. Idemo da nastavimo pesmicu. Idemo na put. Jesu slatke kao med. Idemo na put. Samo traj napred. I šoferu dodaj gas. Okrenuo mi se ekran. I šoferu dodaj gas. Želje ih nos. Evo dajem gas, čekajte malo. Ima da se ugušim u sred videa. Zagrzam se sopstvenom materijom. Mislim na pljuvač. Ovo mi je skratilo, dozgodno život. Kako, mislim da smo ga dobro, baš dobro. Ajmo bre. Da te ne bi ispeglo sad na brzinu. Da te ne pošalim kod mog kolege. Ođa 46, da te, bre, kako se da, da te ispeglo bre kao zombija. Vidiš ti? Nemoj to da mi tražiš da te pošaljem kod Ođa. Kod Ođija, jer ako te pošaljem tamo ti si ispeglan. Znam ja da si ti Lamborghini suko spušten, ispeglan, napeglan i to. Ali, čika Ogi će ti ispegla bre. Uključio sam svetlo. Što? Uključio sam svetlo. Da, reklama in, 2, 1. Nema reklama. Yes. Ljudi, još jedan flip. Još jedan flip? Ne, da, možda ladno. Koči. Ljudi, da, što se tiče one pesme, neću više nikada pevam. Ja, evo, obećavam, dajem časnu reč. Časnu youtubersku. Nije kao da sam držao fig ili tako nešto. Nikad. Znate da mislite? Ajme sad. Dobro, kraj se. Evo ljudi, za kraj samo vidite kako se popravlja. 3, 4, sad. I nov. Ljudi, čekaj da krenemo u autić. Kreni. Znam malo da polovim. Dobro, kreni taj autić. Tu mašinicu. Evo ljudi, šofer vam iznutra maše. Ljudi! Stigli smo do kraja ovog videa što je... Meni je iskreno žao što ste došli do kraja ovog videa. Ne znam koliko traje. Sigurno traje 11 minuta. Mora ga završavamo što pre. Ljudi, to je bilo to. Do ove epizode. Vidimo se vrlo uskoro. I sad ono muzika od Serbijana, ona gitara. Ta-na-na-na, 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 ta-na-na-na. Ne, dobro. Uglavnom ne znam kako da izglumim onaj bubanj kad udari. Ali okej ljudi. Ljudi, to je bilo to od ovog videa. Vidimo se u sljedećem. Ta-na-na-na, ta-na-na-na, ta-na-na-na.